gospođa Najdanović, školska godina, bukvalno samo što nije počela. Radovi u školi su već pri kraju. Ajmo prvo da se osvrnemo na te radove, da vidimo šta se sve radi ovih dana, kada bi to trebalo da bude završeno, a onda ćemo malo da se osvrnemo i na godinu za nama i za onim što sledi. Pa evo ovako, kao što ste rekli, radovi su već pri kraju. Mi ove godine, za narednu školsku godinu, imamo radove na toplovodnoj cevnoj mreži u starom delu škole. Ti radovi su u vrednosti 3 miliona dinara i jako su važni, zbog toga što smo u toku protekle zime imali problem sa grejanjem, događalo se da su nam pucale cevi i da je grejanje bilo više puta dovedeno u pitanje. Ti radovi su pri kraju i završavaju se već sutra. Krečimo određene prostorije u školi i učionice, sređujemo kabinet hemije gde menjamo pod, imamo nove stolove i sređujemo kompletno je krečimo, tako da će kabinet hemije posle dugo godina dobiti novo ruho i deca će moći u jednoj prijatnoj atmosferi da uče hemiju. Da pomenimo malo i sume koje su izdvojene za ove poslove. Koliko škola izdvaja sredstva, tu pretpostavljam da je i pomoć lokalne samouprave negde bila neizostavna i ovoga puta. Da, naravno, lokalna samouprava nam je u okviru kapitalnih investicija za sređivanje toplovodne mreže dala 3 miliona dinara i vrednost radova je oko 3 miliona dinara. Nisam vam napomenula da takođe u Držini menjamo krov koji je potpuno ruiniran i vrednost tih radova je 900 hiljada dinara. To su takođe sredstva koje je obezbedila lokalna samouprava. Iz naših sredstava u okviru redovnog budžeta koje imamo, sređujemo i krečimo ove prostorije i menjamo pod u kabinetu hemije i vrednost tih radova je negde oko 150 hiljada dinara. Godina pred nama, nova školska godina, stari uspisi su tu, sigurno da će se deca truditi da ih negde nadmaše, a i da ostvare neke nove, bolje ili da održe one uspehe od pre. Ono što nas interesuje, s obzirom da upisujemo i novu godinu prvaka, koliko je đaka prvaka upisano ove školske godine? Evo, do sada je upisano 107 prvaka, to je sasvim dovoljno za 4 odeljenja, koliko smo mi imali. Nama 4 odeljenja izlaze u 4. razredu i upisat ćemo 4 odeljenja u 1. razredu u matičnoj školi. I ja sam potpuno zadovoljna tim brojem učenika. Takođe, svi u školi smo jako zadovoljni uspehom koji su naši đaci i nastavnici postigli u prošloj školskoj godini. Sijaset nagrada i učešće od državnog do ostalih nižih nivova takmičenja i ja se nadam da ćemo i ove školske godine ponoviti isti uspeh. Trudit ćemo se svi da deci stvorimo što bolje uslove za bezbedan život ovde u školi i za usvajanje znanja na jedan novi, kreativni i njima prilagodljiv način.